Slavine. Saradnici i uvažena profesorka iz Berlina. Drago mi je da ste u ovom skupu, u ovom broju, došli da uveličate naš svečani doček, da otvaramo ono što smo žarko nekada želeli. Se okupilo, krenulo sa nekim od našim, mi ga zvali staroplaninski egzit ili kude ste be našinci. Onda je došla ideja, pošto smo kupili svakog leta, imali smo jedan problem, bilo vaše vreme, pa je neko došao na ideju da uradimo nešto, to jest da obnovimo ili školu ili mlekaru, kako bi se eventualno i tu sastavili možda i zimu. U tom nekom periodu meni su se obratili Aleksandar Panić, Aleksandar Jovanović sa sličnom idejom i ja sam obe ručke prihvatio da učestvujem. Tema je bila škola, nažalost, desilo se šta se desilo, nije ni bitno. Proizvod svega toga je jedno veliko prijateljstvo s ovim mojim zlatnim. I proizvod toga naravno je ovaj dom ovdje koji imam. Ja ću da se zaklonim svim prisutnima, naročito profesorki Danijeli, mojim zlatnim studentima. I ja vas više ne bih zadržao. Hvala vam što ste došli. Uživite. Ali se otvoriše nov. Seoski dom osmislila je divna ekipa ova. Vredni patroštanin Andonović Bane od početka je rešio da nestane. Oko sebe okupi ekipu odabranu, pa najpre kupalište u domu. Glavno da se pribeleži. Pazi prst, bravo da se pribeleži. Marek, ko veši? Bravo da se živi, da. Ajde da se živi, da.